Ono što ja imam kao informacije da već od sutra dolazi dosta mlađe stanovništvo koje je čekiralo bilo koju vakcinu. Znam nekoliko 40-godišnjaka koji su pozvani. Kao što sam stalno u medijima govorio, prvo se dobije SMS ili mail od e-uprave, nakon toga sledi poziv naših volontera koji jasno zakazuju kako ne bismo imali gužve. Ono što je bilo za vikend i što je bilo u petak zaista mi se čini kao uspešno, čekalo se do nekih 10 minuta, svi su ostvarili svoja prava i to je meni sasvim u redu. Sada se malo, slobodno mogu da kažem, situacija usložnjava u tom smislu što stižu možda nove vakcine, što kineske, što Sputnik ili Pfizer, i ukoliko budu stigle, mi moramo da nastavimo imunizaciju sa tim vakcinama, a već će krenuti trenutak za drugu dozu vakcine, kako u javnosti zovu revakcina, znači i onda moramo da organizujemo se verovatno mnogo većim kapacitetima nego do sada, zato što će imunizacija trajati, a druga doza vakcine će već stizati za one koji su već primili vakcinu, i tu moramo da imamo jasno definisanu organizaciju, jasno definisan postupak, kako mi iz lokalne samouprave, tako i ljudi iz Doma zdravlja. Do sada imamo za ove 4 dana oko 1800 vakcinisanih osoba, vakcinacija se vrši za sada bez problema i naravno moja poruka svim građanima jeste da se prijave na e-upravu, da odaberu vakcinu koju oni misle da je najbolja za njih. Ja mislim da su sve dobre, one koje naša agencija za lekove odobri, da jednostavno što kraćem roku, što veći obuhvat ljudi imamo, kako bi tamo, nadam se, u martu mesecu mogli da kažemo da je ogromna većina ljudi ili preležala koronu ili vakcinisana, te da cirkulaciju virusa smanjimo na najmanji mogući nivo.